Saradnju sa Pirotom ministarka kulture i informisanja i potpredsednica vlade Maja Gojković ocenjuje kao izuzetno dobru. Nastavak kroz prvi program koji se realizuje iz kredita Banke Saveta Evrope. Od ministarstva 2,5 miliona evra za rekonstrukciju zgrade Pirotskog doma vojske. Koji će zaista nakon ovih radova biti jedna važna, respektabilna evropska ustanova kulture. Mi očekujemo da radovi vrlo brzo počnu, čekamo samo još, pošto su javne nabavke prošle, još jednu saglasnost Banke Saveta Evrope. Završetak radova Gojkovićeva najavljuje za kraj naredne godine. Zaista je trenutno najvažnije da dom vojske u narednih godinu i po dana preuredimo i da na taj način omogućimo svim institucijama kulture da u novim i boljim uslovima funkcionišu. Prilika za dalju saradnju i novi poziv programa Gradovi u fokusu. Grad je ove godine konkurisao za sredstva za opremanje letnje pozornice u dvorištu istorijskog arhiva. Izgradnja ove bine je u toku. Konkurs se uskoro završava, početkom aprila ćemo doneti odluku. Ja sam ubeđena, pošto verujem u gradonačelnika i njegov tim, da svaki put kad smo izdvojili određen iznos novca i podržali neki projekat, oni su to u roku i završili, tako da nema razloga da ne pomognemo i završetak letnje pozornice. Saradnja se ogleda i u podršci projektima medijskih kuća, ustanova kulture i nevladinih organizacija. Gradonačelnik i ministarka razgovarali su i o daljem uređenju Momčilovog grada, otvaranju muzeja sporta i ćilima, ali i o tome da Pirotski ćilim bude na UNESCO-voj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa. Za nas je kultura veoma važna. Ako želimo da budemo grad u pravom smislu te reči i da mlade ljude ostavimo da živimo u Pirotu, moramo da im ponudimo i kulturni sadržaj. Gojkovićeva je pohvalila izdvajanja grada za oblast kulture koja su 10% od ukupnog budžeta. Zaista je lepo doći u grad kulture i nadam se da će Pirot uskoro spremiti nominaciju da učestvuje u jednom važnom konkursu Ministarstva kulture i informisanja, a to je izbor za predstavnice kulture Srbije. Kapaciteta, nadam se da imamo i institucionalnih i sadržajnih i infrastrukturalnih da konkurišemo i da budemo grad predstavnica kulture u Srbiji. To bi za nas bila čast, naravno, mislim i za čitav region. Ministarka je tokom posete Pirotu obišla i muzej Ponišavlja. Bila je i gošća naše televizije. Intervju sa ministarkom kulture i informisanja Majom Gojković na našem programu možete pogledati večeras u 21 sat.